Broj poginulih je porastao je na 95 u poplavama u španskoj regiji Valencija. Među njima, nažalost, ima i dece i ovo su najsmrtonosnije poplave u Španiji u poslednje tri decenije. Uživo iz Valencije javlja nam se Katarina Stepanović. Katarina, dobro jutro. I sad prema podacima koje mi imamo, ti živiš na 10-20 km od mesta gde je sve poplavljeno. Kakva je situacija ovog jutra? Tako je, otprilike recimo da pa i Porta, mesto koje je pretrpelo baš onako jake posljedice, ima veliki broj žrtava, je na primjer samo 5 km udaljeno od mog stana. Ovdje što se tiče vremena, trenutno je stabilno, nema kiše, mada prognoza za narednih par dana ne obećava, mada kažu da naravno ako i bude kiše neće biti ovih razmera, kako je to sad bilo. Da, kako za sada idu stvari, šta javljaju mediji, da li ima nade da će situacija da se stabilizuje ili pak sa druge strane postoji strah i da će se broj poginulih povećavati, jer evo sinoć kada smo se spremali za emisiju, broj žrtava je bio 72, vidimo da je tokom noći porastao za nekoliko desetina. Mislim da je gotovo sigurno da će se broj žrtava povećavati kako vreme teče, s obzirom da je na desetine nestalih. Naravno, to ne možemo u ovom trenutku sa sigurnošću da znamo. Ono što je malo čudno i da kažem bizarno jeste što je grad Valencija zapravo netaknut, a ovo su mesta, dakle mali gradovi koji se nalaze na obodu Valencije, koji su recimo od centra grada, kao što ste već spomenuli, udaljeni samo desetak kilometara, tako da ljudi, na primjer, koji žive u centru grada, recimo nemaju društvene mreže, ne prate vesti, dok nam nije stigao alarm na telefonima, nisu ni znali šta se dešava, a u tim okolnim mestima je stanje onako katastrofalno. Mi lično poznajemo porodice koje su izgubile apsolutno sve, čisto kuće poplavljene, kola su nestala, čak poznamo i porodice koje su izgubili članove svojih porodica. Gledamo ove snimke, jel postoji objašnjenje? Ja verujem da sada brojni što meteorolozi, što ljudi koji se bave prirodnim pojavama daju neka svoja viđenja šta se u stvari desilo. Šta je dovelo do toga da ovo zaista bez preterivanja bude katastrofa epskih razmera kada gledamo snimke? Mislim da niko nije, mislim, prvo da se razumemo, kiša u Valenciji je jako retka pojava i kada pada, recimo, to su 1 do 2 dana mesečno u proseku. Imamo podatak da je u Ćivi, to je grad udaljen na 10-15 km od Valencije, palo kiše za 8 sati koliko je palo za 24 sata. Mislim da niko nije očekivao ovako obilnu kišu. Šta se još desilo jeste da kroz sve gradove koji su poplavljeni teče mala reka Barranca de Ćiva, koja je u nekim tim mestima zapravo više podsjeća na kanal nego što je reka, negde je šira, negde je uža, i ono što se desilo jeste da se i ta reka izlila. Kako je sam grad Valencija ostao netaknut jeste tako što mi imamo isušeno korito reke Turije, koje je isušeno 57. godine, zapravo reka je preusmerena. Korito je isušeno kada su poslednji put bile poplave zapravo ovih razmera i grad je zapravo sačuvan tako što je to korito reke koje stoji prazno, ide po obodu grada, skupilo svu vodu. Ja živim na recimo 5 minuta hoda od tog isušenog korita, ono je naravno uvek prazno i mi smo se i pitali, jao, pa zašto ne urade nešto sa ovim, baš greota da je ovako veliki prostor prazan, sada mi je jasno zašto. Zato što je voda nadošla preko 2 metra, tako da mi sad tu imamo reku, to je sva voda koja se slila, tako da grad Valencija, sam grad je na taj način ostao zaštićen, ali su nažalost sva okolna mesta ili sela, kako Valencijanci kažu, nekako potpuno uništena. Sada, kako izgleda trenutno život i u Valenciji i u mestima pored, koliko znamo, ne ide se u škole, kako funkcioniše javni prevoz, kako jednostavno vi funkcionišete? Pa, mi živimo u gradu, tako da ovdje u gradu Valenciji sve funkcioniše, ako mogu da kažem, normalno. Rade kafići, prodavnice, apoteke, ljudi idu na posao, normalno se kreću, a eto na samo par minuta, ako bi se seli u kole, 5 minuta se pomerili, život je u tim mestima potpuno stao. Škole su zatvorene do daljnjeg. Moje deca, na primjer, idu u školu, jedno od ovih mesta koje nisu ovoliko pogođene, ali da bismo stigli do škole moramo da prođemo nekima od njih. Sve je neprohodno. Prilaz Valenciji iz drugih gradova, autoputevi su potpuno blokirani i zakrčeni. Mi lično, naši prijatelji, poznamo porodicu koja je već skoro sada 48 sati zaglavljena na
autoputu na nekih 40 km od Valencije, da, tako da što se tiče autoputa... Da ne bude da vas nismo dobro čuli, i dalje 48 sati zarobljeni na autoputu. Da, trenutno su evakuisani, nalaze se u nekom motelu, ali prilaz gradovima prosto automobilom, autobusom, drumskim saobraćajem nije moguć. Sam saobraćaj u okviru grada trenutno, koliko ja znam, funkcioniše normalno. Mislim da je avio saobraćaj trenutno funkcioniše normalno. Utorak mislim da je 10 letova bilo preusmereno i 10 otkazano, ali mislim da avio saobraćaj trenutno funkcioniše normalno. U gradu Valenciji saobraćaj je takođe normalan, ali što se tiče drumskog saobraćaja, savjetuje se da se ne izlazi iz kuće i ne kreće nigde kolima, ukoliko naravno za to nema neke velike potrebe. Neke preke potrebe. Sad, Katarina, kakve su prognoze? Dakle, da li prognoze govore da bi kiša mogla da se ponovi, da bi situacija mogla dodatno da se zakomplikuje što se vremena tiče? Ono što na prognozi kažu jeste da se sada taj veliki ciklon pomerio ka Barceloni i ka Taragoni, međutim, srećom, tamo nije izazvao veće posledice. Mi takođe imamo prijatelje koji žive blizu, baš o tom potezu između Taragoni i Barcelone, koji su rekli da su imali samo kratak jači pljusak i da je to bilo to. Tako da se nadamo da taj severni deo neće zahvatiti bilo šta sličnih razmera. Što se tiče Valencije, samo narednih par dana se najavljuje opet kiša, ali kažu da to ne bi trebalo da bude ni blizu ovoga što se desilo. Da, zaista se nadamo da neće biti. Hvala mnogo na ovom javljanju, Katarina, i hvala mnogo što ste nam preneli uživo sve što se dešava.